Dobar dan i dobrodošli. Dobrodošli u još jednu epizodu naše emisije Pregled nedelje. Koje su to vesti koje su obeležili proteklih 7 dana? Koji su to događaji na nas ostavili najjači utisak? Kao što smo naučili da svaki pregled krenemo sa koronom, tako ovih par nedelja i ovih par zadnjih mjesec dana svaki pregled počinjemo sa ratom. Rat u Ukrajini i dalje traje. Žestoki sukobi sa severa preneli su se na jug. Rusija se precenila. Kao što smo rekli na početku ove krize, tada se Rusija malo precenila. Pomislili su da u zemlji od 44 miliona stanovnika, koja je 8 godina se pripremala za rat, mogu da ušetaju kao oslobodioci. Ne ide to tako lako. Ali, da krenemo mi vesti koje su obeležile proteklih 7 dana. Prošle nedelje završeni su izbori, ali rezultate još uvek nemamo tačne. Ono što znamo i ono što su izbori pokazali su da je Aleksandar Vučić bio ubedljiv. Predsjednik je osvojio apsolutnu većinu glasova. Kad kažemo apsolutnu, to znači da je pobedio ubedljivo u prvom krugu. Svi oni koji su navijali za neku krađu ili za neko nameštanje, ne može se tolika pobeda ostvariti, a da narod stvarno ne glasa. Narod je hteo i narod glasa. To je nešto, to je realnost s kojom moraju da se suoče oni koji su protiv njega. Ako žele da osvoje glasove, moraju da znaju da poštuju i da cene svoje glasače. Jer njih je preko 60%. Aleksandar Vučić bio ubedljiv, ali ne može se tako reći za stranku koju vodi. Narod je rekao da im se baš nešto određeni kadrovi u toj stranci i ne sviđaju. I stranci je dao manje glasova. I to je nešto što bi predsjednik morao da uzme u obzir kod budućeg kadriranja. Naravno, apsolutni gubitnik ovih izbora je bio niko drugi nego Dragan Đilas. Od najavljenih 30% glasova, od najavljenih 70 do 90 poslanika, osvojio je jedva 13%. Ali, kako nam se čini u ovih protekli par dana, izgleda da bi i ti 13% vrlo rado udomio u vladu. Zamislite da Marinika postane ministar. Možda vam je trenutno to nemoguće, ali isto tako je bilo nemoguće za Gordanu Čomić. Da je Marinika bude ministar, a sekretar Toma Lovreković. Interesantno, zar ne? Ono što je proteklih 7 dana obeležila je jedna nesvakidašnja stvar vezana za političku scenu u Srbiji. Po prvi put u istoriji srpske političke scene jedan lider je podneo ostavku javno i javno je rekao da ide u penziju. Srpska radikalna stranka ostala je bez svog lidera. Vojislav Šešelj se povukao sa čela Srpske radikalne stranke. Mi postavljamo javno pitanje, da li ovaj presedan treba da slede i one stranke na 1-2%? Da li bi Boris Tadić i plejada oko njega i plejada tih lidera DOS-a morala da kaže hvala gospodo, hvala narode, bilo je perioda kad ste nas podržavali, sad je vreme za penziju. SPS i Patriote posle dobrih rezultata imaju otvorena vrata za rast rejtinga. U slučaju da
se obistini želja Miloša Vučevića da se raspišu novi izbori, jedina realnost jeste nastavak pada određenih rejtinga i rast rejtinga Patriotskog bloka. Da li to Miloš Vučević navija za prevremene izbore i da li će naše glavešine naučiti greške iz istorije? Iste one greške koje je ponovio, koje su pogodile Slobodana Miloševića, koje je ponovio Boris Tadić. Vidjet ćemo. Nadamo se da će se ova država malo odmoriti od izbora. U Beogradu još nedefinisani rezultati. Bilo je čupavo i još je čupavo. Ali kao što bi u vlast u Republici, izgleda bi naša opozicija isto tako u vlast u Beogradu. Ponoš napustio Vuka, Vuk napustio Đilas. Ponoš kaže da ne želi da pregovara sa vlašću. Protekli 7 dana smo dobili informaciju, u stvari pratili smo razvoj izbora u Francuskoj. Srbi možda ne vole Mariniku, ali vole Marine Le Pen. Izbori u Francuskoj, drugi krug se očekuje. Mi ovdje u Srbiji većinski navijamo za Marine Le Pen u odnosu na Macrona. Čini mi se da se Marine Le Pen kandiduje u Srbiji da bi možda dobila više glasova nego naša Marinika. Marine Le Pen, koja se protivi NATO, Evropskoj uniji, govori da je srpsko Kosovo. U Srbiji bi kanda na izborima mnogo bolje prošla. Rat u Ukrajini, s njim smo počeli. Rat u Ukrajini dalje traje, rublja raste, kao i ruskih prihodi. Odluka Rusije da za svaku rublju položi zlato dovela je do stabilizacije rublja. U Evropi cene divljaju. Koliko će još Srbija izdržati da ne prati ovaj evropski trend, to ćemo vidjeti. Za razliku od njih, mi smo proizvođači te robe za koju divlja cena. Mi proizvodimo ulje, mi proizvodimo brašno. U Evropi red za ulje, u Evropi red za brašno. Ulje se kupuje na litru i po narudžbini. Po jednom kupcu kila brašna. Da li je to dovoljno za jednu prosječnu nemačku porodicu koja nije naučila na krizu? Vidjet ćemo. U Republici Srpskoj litar ulja 4,5 konvertibilne marke. Tamo nije bilo zamrzavanja cena. Za oni koji ne znaju, to je otprilike oko 270 dinara po litru. U nekim zemljama litra ulja dostiže do 3,5 evra po litri. Ono što je obeležilo prošlu nedelju u Srbiji jeste skandal. Skandal sa našim misicama, skandal sa našim starletama. Imali smo skandal u elitnoj prostituciji. Jedna misica drugu napada. Pala je iskusna misica Dajana. Prošlu nedelju, zahvaljujući akciji MUP-a, saznali smo da među nama šetaju ljudi koje laički možemo reći pedofilima. Tu oprosta ne treba da bude. I ne može da bude. Pitanje je samo da li su kazne adekvatne. Šta reći ili kako kazniti nekog ko zloupotrebljava nevinost malog bića. Joe Biden prošle nedelje opet briljira. Opet se izgubio. Pogubljeni dekica. Ali taj dekica upravlja i rukovodi trenutno najmoćnijom silom na planeti. Koliko će ova planeta imati hegemonu strukturu, to ćemo da vidimo. Da li se od jednopolarnog stvara ponovno i blokovi i bipolarni svet. Činjenica da je Rusija izbačena iz Saveta Ujedinjenih nacija ne govori mnogo, ali govori činjenica da su samo evropske zemlje, Amerika i Australija i Kanada i Japan uvele sankcije. 2/3 sveta nije uvelo nikakve sankcije Rusiji. U Srbiji u prošle nedelje, u stvari pre 2 dana,
sleteli su transportni avioni. Mnogi su se uplašili da je reč o Ukrajini, ali nije. Sletela nam je vojna oprema iz Kine. Najzad imamo adekvatni protivavionski sisteme. Ono što je pokazalo se da zemlja koja ima ozbiljnu protivvazdušnu odbranu nema šta da brine. Ukrajina ima trenutno Ukrajina je imala do ovog rata preko 250 jedinica S-300. Zato se oni ne brinu za svoje nebo. Dobili su pomoći više desetina hiljada protiv oklopnog i protivavionskog oružja. Isto ono oružje koje je Srbija prodala, spalila i uništila za vreme Ponoša. Zato što su neki rekli da to oružje nema perspektivu. Zašto? Pa pitanje je sad. U Srbiji, pored nove opreme, Srbija se sprema. Zašto? Zato što dolaze neka smutna vremena. Mnogo je bitno da ostanemo jaki, da se određene pretenzije naših komšija sa zapada, Hrvata i sa juga, Albanaca, ne bi povećale. Šta li ovu napaćenu zemlju čeka na jesen? To je veliko diskutabilno pitanje. Na jesen, osim žetve, možda idu i novi izbori, ali vidjet ćemo. Ono što želimo da naglasimo jeste da je juče bila godišnjica herojske bitke na Košarama. Godišnjica bitke koja je definisala tok rata na Kosovu. Godišnjice bitke koja je sprečila mogućnost NATO paktu da uđe na teritoriju Republike tada Jugoslavije, današnje Srbije i na teritoriju pokrajine Kosova. Ono što nisu uspeli vojno, kasnije su uspeli za zelenim stolom. Još ima jevrejska jedna stara izreka koja kaže: kratko ratuj, dugo pregovaraj. Nikako od njih da naučimo da kratko ratujemo, a dugo da pregovaramo. U nadi da nikad više ne ratujemo. Bolje je sprečiti nego lečiti. Za godišnjicu bitke na Košarama u sremskom selu Laćarak dobila je spomenik srpskom heroju Milenku Božiću. Ostalo je samo da obeležimo još jednog heroja koje je Srem dao, ili Sremska Mitrovica, Zvonka Veselinovića, koji je herojski poginao, i da zaokružimo i da odamo počast ljudima koji su život dali za ovu zemlju. Želimo da vas pozdravimo i da vam poželimo prijatno popodne, prijatno proleće koje je varljivo, koje iz letnjih dana prelazi u blago jesenje zimske. Ljubi vas i voli vaša Vojvodina Info.